Fudbalerke Jedinstva prvi deo sezone Prve lige Srbije završile su na 8. mestu tabele, a ovaj deo prvenstva obeležila je promenljiva forma ekipe, pa su zabeležile tek 2 pobede, 6 poraza i 1 nerešeni rezultat. Sa ambicijom opstanka u ovom rangu takmičenja pripremaju se za nastavak prvenstva, koje počinje 6. marta kada gostuju u ekipi Šapca. Do tada ih očekuje i par trening utakmica. Svoju šansu ćemo tražiti za opstanak sa ekipama koje su u rangu s nama. To su Levač iz Rekovca, Topola, Napredak Kruševac, koje tu još, Zemun. Uglavnom smo svima domaćini, šanse su nam 50-50, borit ćemo se, ekipa će dobro da se spremi, to sam siguran, i da ćemo, mislim da ćemo da izborimo opstanak. Fudbalski savez Srbije i Institut za ženski sport potpisali su nedavno sporazum o saradnji. U naredna 2 meseca u okviru ovog projekta u 10 gradova u Srbiji, među kojima je i Pirot, devojčice uzrasta od 7 do 12 godina besplatno će pohađati školu fudbala. U projekat je uključen i ženski fudbalski klub Jedinstvo. To je pilot projekat Fudbalski savez Srbije i Institut za ženski sport, čiji je predsednik Marina Maljković, sklopili su ugovor radi popularizacije ženskog fudbala, omasovljenja, da pokažu da i devojčice znaju da igraju fudbal, da se taj sport sve više i više popularizuje i razvija, kao što možete da vidite i kod nas u klubu imamo preko 70-80 devojčica. Grad Pirot je prepoznao to, preporučio nas Marini, stupili smo u kontakt, 10 gradova u Srbiji su dobili taj projekat, sve devojčice zainteresovane od 7 do 12 godina imaju besplatne treninge narednih 2 meseca koliko je taj projekat. Nakon toga ćemo verovatno dobiti od njih neke rekvizite. U finalu Kupa regiona Istočne Srbije fudbalerke Jedinstva 26. februara u Pirotu sastaće se sa ekipom Levač iz Rekovca.